Jeste imali u vašem iskustvu do sada stvari jednostavno koje je dovela do možda razvoda ili možda ideje uopšte razvodu, a da je potpuna sitnica i glupost kao što je evo, na primjer, nisi znao da promeniš klizače? Evo, ja mogu da kažem, ja sam par puta razmišljala ozbiljno o razvodu. Šta nije znao? Pa nije znao da baš ovo, da namesti klizače, ali mislim da nije samo to, nego nerazumevanje i jednostavno ta razdvojenost. Kada je radio, putovao je dosta, onda dođe kući. Ja sam bila spremna da odem, zato što je jednostavno taj pritisak. Nisam uopšte zamišljala da je takav život. Ja sam zamišljala život mnogo lepši. Moje su očekivanja bila mnogo veća. Ali nekako, sećam se jednom prilikom kad se vratio sa službenog puta i ja onako na vratima stojim i kažem, ja odlazim, razvodim se. On kaže, vidim, baš si imala težak dan. Sve sam u tom trenutku zaboravila jer sam videla da me razume i to je to nas je spasilo. I tako 30 godina, odnosno 26 u braku. Jeste, eto, prošli mnoge faze. A da li je generalno, kad je reč o braku u Srbiji, brak u krizi u Srbiji? Ja mislim da brak nije u krizi, jer brak ipak je jedna institucija, najbolja forma odnosa muškarca i žene i najbolje okruženje za odgajanje dece. U krizi mogu da budu osobe koje su u braku, pa onda kada o tome govorimo, onda možemo da tako posmatramo krizu, jer vremena se menjaju i danas ljudi mnogo više traže od svojih veza nego pre, recimo, generacije naših deka i baka. Tako da nekako stvari su neke vrlo iskomplikovane, tako da su i očekivanja prevelika, a i određeni tempo života, modern tempo života ima jedan drugi ritam, pa onda sve to kad stavimo na gomilu, onda je zaista ponekad potrebno pravo umeće napraviti fioku i ostati u braku. Da li u suštini može osnovni razlog krize da bude baš ovo što je Gordana rekla? Ja nisam to tako zamišljala, ja sam zamišljala da to bude drugačije. Jeste, to su nerealne očekivanja od braka, od veza, zato što brak je zapravo odnos. Neša kaže da brak nije u krizi, ali zapravo odnosi ono što mi jesmo, jer od prvog dana od kako se rodimo do poslednjeg dana naš ceo život su odnosi. I ono ako znamo da ulažemo, da negujemo odnose, ako znamo da komuniciramo, da rešavamo konflikte, ako znamo da pokažemo poštovanje, ako znamo da se izrazimo, onda ćemo znati te odnose i da negujemo i da ulažemo u njih. Jeste, u krizi su odnosi zato što imamo nedostatak vremena. Jurimo, trčimo za decom, posao, obaveze i jednostavno za dobar brak potrebno je vreme. Potrebno je poverenje, a to se gradi. Svaki odnos traži da se u njega ulaže. Ako ne ulažemo u odnos, ako ne ulažemo u sebe, ako ne poznajemo sebe, onda nećemo moći ni svog partnera i zapravo ti odnosi stvaraju to okruženje u kojem mi nazivamo krize. Da li baš taj nedostatak vremena danas jedan od glavnih okidača što se ne razumemo, ne poštujemo, ne razgovaramo, pa onda dođu parovi kod vas i potraže savjet? Pa, mislim, široka je to priča, ali možemo da kažemo da taj nedostatak bliskosti u stvari sve počinje od toga kada izgubimo jedan drugoga, kada više nemamo vremena da čujemo na pravi način jedan drugoga i ne razumemo potrebe koje imamo, a i nemamo vremena da ih ispunimo. Kriza nastaje kada naše potrebe u braku nisu ispunjene i to traje neko duže vreme i onda između ostalog ljudi i zato ulaze u neke afere zato što te potrebe pokušavaju da zadovolje u vezama koje su van braka. Da li uspete da rešite svaku situaciju ili čak vi imate tu parolu i maksimu da je nekada bolje dobar razvod nego loš brak? Ne možemo da pomognemo svakom, naravno, mi nismo čudotvorci i sve. To ono što kažemo ljudima jeste od veoma velike važnosti je da se jave savjetovalištu na vreme. Sad to ne znači da... Što znači na vreme? Evo, to ne znači da za svaki problem treba da trče, već jednostavno prvo ohrabrujemo ljude, razgovarajte međusobno. Znači, to je prvi korak. Drugo, ako to ne funkcioniše, budite oprezni, ali pitajte ljude koji su duže u braku od vas, ljude kojima verujete. Ako tu ne nađete pravi savjet, onda je treći korak, javite se u savjetovalište. Tako da imamo zaista divnih priča. Ponekad se ljudi jave s nekim problemima u komunikaciji ili nekim sitnim, da kažem, problemima koje mogu brže da se reše. Ponekad mi to kažemo, pomognemo ljudima da istresu kamenčiće iz cipela. Ko je otvoreniji, muškarci ili žene?
Kada smo počeli pre 12 godina da se bavimo ovim poslom, naše savjetovalište postoji 12 godina, 85% klijenata su bile žene. Naših klijenata su bile žene. I nekako žene prve privete problem i otvorenije su da pričaju o tome. I kada dođe bračni par i mi kažemo kad se pojavio problem, žena kaže pre 5 godina, muškarac kaže pre 2 meseca. Međutim, pre nekih 4 godine desilo se nešto što je možda ovako misterija iza nas. Odjednom su muškarci počeli više da zovu i sada je jednako su zastupljeni i drago nam je što su muškarci preuzeli inicijativu da se stvari reše, da ne beže od konflikta, da nije sramota doći pitati, ali još uvijek se to, mislim, probija i razbijaju te neki mitovi predrasade. To mu dođe isto kao problem sa fiokom. Pa kad se pokvarila fioka, pa pre 5 godina nije, pre 2 meseca. Sad je ispala. Mi imamo jednu dobru šalu, izvinite. Žena koja je sve tako završila, strpljenje je se potrošilo, je sve ostaje mužu na frižideru poruku, ovo više ne funkcioniše, ja odlazim. I muž dođe, nađe poruku na frižideru, otvori frižider, frižider radi, sijalica radi, pivo je hladno, šta ne funkcioniše. Sve funkcioniše. Nije jasno, da. Pošto je važno negovati bračni odnos, i to stalno govorite, važno je isto toliko pričati o braku. Mi jesmo trenutno u nedelji braka koji obeležava 26 zemalja, odnosno država u svetu, i Srbija je među njima. Kako će se ona obeležiti kod nas? Nedelja braka je krenula, već počela 7. februara i mi smo imali u petak 8. predavanje doktora Zorana Milivojevića. Prepuna je sala bila, sala kulturnog centra Čukarica. Imali smo u subotu Mesimo zajedno, tu su bračni parovi mesili hleb, to smo želeli malo timski rad u braku na jedan zabavan i fin način, i sinoć smo imali romantičnu večeru, i to je jedan predivan događaj koji je meni nekako vratio nadu da ipak prava ljubav postoji i da ljudi su spremni da se bore za brak i za porodicu. I sa svim tim osmesima i sa svim tim pričama koje smo čuli sinoć, ja sam, evo, orna ustala jutro, i nije mi bilo teško da dođem. To je nešto što je nedelja braka, dalje u Subotici. Da, pored Beograda imamo u Subotici puno aktivnosti, karneval za decu, slikarske radionice za bračne parove. Znači, to je nešto što prestoji u ovim danima. To je prosto negde na internet stranici. Na našoj stranici Nedelja braka mogu sve ljudi naći sve informacije u gradovima, razne psihološke radionice, romantične večere i tako dalje. I kratko, samo, bukvalno u 20 sekundi, savete za sve koji nas sada gledaju bračne partnere. Evo, ja sam se baš spremila, kao da sam znala što ćete da me pitate. Jedan savet, s obzirom da je Nedelja braka, nemojte se boriti jedan protiv drugog. Borite se protiv problema koji se našao među vama, i nešto što može puno da vam pomogne kad ste u konfliktnim situacijama, da i glasno kažete ti nisi moj neprijatelj. Premda to nekada baš tako izgleda, ali kada to glasno kažete, onda se nekako ta prašina malo slegne i onda možete na dobar način da rešite konflikt. Što se vi smete tako? Hvala. Smejem se zato što je sve ovo istina, proverena u našem braku. Moja poruka je, vernost nije slabost, vernost je prednost.